Počinjemo se vi šlagerom, lepim starim šlagerom iz 62. 3. 4. 5. Ja, vojno. I hvala strano napomenem da oni nikakva daša, tako nešto ne bilo svirka, tako da oni ljudi koji hoće da skači, nešto izgleda neke desne disk da se približe, da budemo bliže. Opet kuma. Idi piše pa dođi. Svaki izlazak u grad, ja se pitam